500 dinara donesem, ne važi. Neće meni dati za tebe. Znači ti kaži ću gureći bolest, da ne mogu. Cole, volite muž najviše, ljubi mi bebu. Ajde, potrči, bre, brže malo. Cijel dan vodite ljubav. Verbalno misli. Ne si to ri misli. Ne, brate, Mika hrče, ovi haos, brate, razumeš, ova Miljana sinoć celu noć. Ajmo, porodični sastanak, ajmo! Eto. To je. Se nabavi, tri najgore osobe u kući. Nosi čovjek polako. Ovi sa za... Evo si sve odebrani imate. Gde je gaz? Čekaj še i vidjeti druga pa da im dajem. E, znaš što te pitaš? Pa ću 200 im dajem. Oću. Sedite, stavovi, sedite, otvorite malo. Sedite. Ljudi, aj sedite. Svakako nećemo. Još. Bravo za Tijenu koja je sredila kuhinju. Bravo. Tijena slađa i Tijena slađa i veze čita. Tiho. Ajmo za sto, gospodo. Hladi dan. Jeste svi tu? Jeste? Može? Jeste, može. Ej, dobro, nemoj se sveti. Draga elito, večeras će u vašem gradu biti organizovana žurka. Šaljemo vam novac za večerašnji provod. Odabrani će dobiti po 500 dinara, a svim ostalim učesnicima će vođa nakon ovog pisma podeliti novac. Vođa će odlučiti ko će dobiti 100, ko 200, a ko 300 dinara. I gledaoci i veliki šef moraju vidjeti ko dobija koliko novca. Niko ne može napustiti sastanak sve dok se sav novac ne podeli. Na žurci će biti i hrane i piće, ali ćete sve što želite da popijete i pojedete morati da platite. Pozdrav veliki šef. Pozdrav. Hvala lepo. Prvo odabrani. Evo, 500. On su po 500. Daj odabrani, gde su? Gde su odabrani? To, kako ide ovako? Kako ide po 500? Daj mi pokaži mi. Čekaj samo polako. Ovaj, da li može od čuburca pare da idu, pošto nije bio danas na sastanku ljudima koji su čistili kuću i plus? Evo, on će ići. Pitam da li se slaže, pipa ću njega. Ne može. Evo, da li, odabrani. Daj, odabrani. Ne može pravi. Odabrani, pitam, odabrani. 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 Odabrana. Odabrani. Evo za kumu, baca kumu. Odabrani. Kuma. Kumi. Miće ti kaže... Vesna, ili vama? Daj Vesnu, Vesnu. Sad ću da kažem to. Odabrani! Odabrani, evo, šta si rekao, kako se dođe vam? Pa ti onda radiš šta hoćeš, još jedan je ostao odabrani. To je ovaj profesor, gde je profesor? Enoga. Šta da radim s ovim što je u izolaciji? Ajde, Slobo! Slobo! Ne, njemu daje, njemu daje. Slobo! Evo ti. To ću ja da ne. Dobro, nema nas. Ovo 300. Šta si da dam ovima, što su čustili, čistili kuću? Je, ja ću da odlučim za 300 dinara. Ja sam po mom nekom predlogu, mislim, boli me ovo ko šta misli, ja tako mislim, da ove, molim vas ljudi, ovi što se na žurci provode, to mi onako upada u oči i to mi se sviđa, to su, gde ste vas, daj. Tri, ne možete, ja ću da dam, čekaj samo da mi, daj. Uroš, Terza, ovdje. Terza! Bravo, Terza! A jok će da dobijem 100 dinara. Bravo. Bravo. Ne mora života, ne mora života mi mogu. 200 dinara mi daj. Ok, ajde. Kad si navalio, ja kažem ne moraš 300, ne moraš, ali on... Neko. Ne. I boli me ovo, ovo je moje mišljenje i tako će da bude. Ko me smeta, izvini. Ko se... Ko se, da ću ti od mene, ko se ovaj, kako se zove, pronalazi u 100 dinara, treba da ga bude sramota. I ovaj, doživeo sam debakl sinoć od onoga da sam bio napušen od strane koga nisam trebao, tako da ću da radim od sad kako ja mislim da treba. 200 dinara. Dario i Snežo, zato što ja tako kažem. Ko je? Ljudi, bez veze mi suflirate za 100 dinara, jebe mi se za 100 dinara. Daj. Gde
Daj Marijani. Znam, svakako neće ti izaći. Ovo ti je za tebi, za Tamar. Ne, ne, Tijana, gde je Tijana? Tijana, čekaj. Ovo je za testo. Gde je Slađa? Slađo? Gde si? Gde je Slađa? E, ovo je drugi. Možeš meni da daš? Njoj je 100, samo ne mora ići. Nije 100, bre, 200, drži. Ovo se sve ostalo podijelilo. I, ovaj, i još neko je čistio. Još, ova je pomagala, ona je pomagala isto vamo. Ljudi, nemojte da mi govorite šta da radim, bre. Jebem ti 100 dinara, evo ti moje, uzmi jebote. Jebem vas, ustava sjebem, bre. Ona katastrofa. Gde, ovaj, još je neko treći bio Vesna, imaš 500, ajde. Ti si čistila danas, ali ću dati nekom drugom. Ovo je cipolo, dečko. Vamo, pa prebroj. Koliko je ovo, 100? 200. Ko, 200? Da, evo tebi 200. Čekaj, čekaj, čekaj. 100 neka, dosta je 100. Bravo, znači, dosta nema po 100. Daj me boli uobrež, ljudi, ko šta priča, drži. Ne, ja meni si dao. A da, ti imaš ima... veliki odabr. Da. Sanjin. Tebi 100. Tebi 100. Slobo, pošto si izgubio, jebi ga, onaj tamo ti 200. Pa nemoj mi, dobio sam 500. A dobio sam, daj ovo i Vivien. Gde je Vivien? Čekaj polako. 200. Gde je, još imam jednu 200, čekaj. Nemoj sam. Za lead. Šta? Da ću ti još 100 od mene. Ma ne treba, zato što sam podijelio. Ne treba, Munja, opuštena. Sam ja tebi dao 200. 200. Samir je svakako sa mnom. Vidi ovi što voli što ti... Muljo! Nisam čuo. Nisam čuo. Ne, reci mi, sufliraj slobodno, nisam čuo. Ovo je maltretiranje. Pa ne interesuje me, bre, pa ne interesuje me. Pa ne, evo neću sad da podijelim budžet. Nisu tu ljudi, brate, nema ljudi, ne znam da delim. Šta me boli uvo, bre? Šta ti si mi isto rekao da je u redu i hvala ti na tom. Kome još nisam dao? Ovo je ostalo sve po 100, tako da... Ko nije uzao, dignite ruke. A ne interesuje, veruj mi da neću vidjeti nikog. To je što su izašli... Da imaš kod mene još 100 da ti dam od mene. Molim. Dečko. On je rekao... Izvini, brate, nisam te vidio. Debi, jebi ga, brate, kad stojite ovako, to je meni strašno. Znači, ja sam rekao da sam... Daj čovek, brate! Ja jurim ono koga mislim da treba da dam. Sram vas bilo za 100 dinara razlike. Joj, ko nije uzeo... Ko nije dobio pare, ajde. Pablo. Ajde vamo. Ne, Vivien, dao sam Slobi da ti da. Dao sam Slobi da ti da, Vivien. Sanji. Nisam te video, brate, pa stojiš mi daleko, drži ovo. Ne treba mi, pa daj nekom drugom, kome treba. Znači, Sanji, pa kraj je, izvolite naprijed, nego samo da im dobro nisam dao. Podijelio, reci. Jesam. Evo ti ga Nikola. Podijeljeno sve, alo! Nikola, sam ti dao. Ajmo. Zastavim. I ovaj, drži ovo. Voli me kurac. Hvala.